sekundu što baš nastavi. Da se sećate za pitu kad je bila. Slušaj ovako, pizza je pradena, mi ne uzela pizza. Samo sekund. Znači, na da branim Filipa, ovako, slušaj. Pizza je ukradena, Nina je ukrala pizzu. 1000 dinara je falilo. Teodora, Anđelo su dali. Ja sam dala, ne znam da li je Slobodan, Sara, Vojki, neko. Ja sam to dala. Nije se znao, ne, ja sam